11. novembar 2015. godine, 2 sata poslije podne, nalazimo se u kampu, vidiš će šušti, kao se pije kafu, vatra polako gori, vrema se ručak, boletova stolica, i opreme. Naše šatore. Nadam se da noć neće biti pretjerano hladno. Dan je fantastičan. Nadam se da će takav da ostane. Puno pozdrava sa Kozare.